Šta bi dao da si na mom mjestu, da te mrze, a da ti se dive? Šta bi dao za veliku gestu mjesto svoga, da tvoj život žive? Povodom Dana biblioteke, Gligorije Vozarević 4. februara organizovani su susreti sa pesnikom Duškom Trifunovićem. U okviru rada sa čitaocima Odeljenja za decu priređen je susret Mitrovačkih osnovaca sa ovim poznatim piscem. Vaša nova zbirka pesama za decu, Cela škola, objavljena je u izdanju Srpske knjige iz Rume. Šta poručuje ova nova knjiga deci? Ma ja sam htio da se našalim sa školom zato što ja nisam nešto išao u školu. Nešto sam malo išao, pa sam nešto malo studirao i sve to nešto malo, ali ništa ja tamo nisam naučio. Ja ne podaštavam školu, nego mi je jednostavno... Mislim da je za ovakve ljude kao što sam ja, da je to trošenje vremena. Jer meni ne ide u glavu ništa iz ovog prostora koje škola traži. Ja sam učio neke začuđene svatove, Olga Ilina, gospođa Sabina, pa onda učio sisteme, kad je šta bilo, šta je bilo prije romantizma, šta posle romantizma. Škola služi za sistematizaciju znanja, a ja sam tip koji ne može iz knjige ništa naučiti. Jednostavno, ne da mi se čitati. A kad mi neko nešto ispriča, ja odmah sve znam. A ne može se tako ići u školu. U školu se mora ići oslonjen na knjige. Ja sam se onda našalio tu u ovoj knjižici kako škola služi za to da roditelji znaju gdje su djeca u određeno vrijeme dana. Da bi oni mogli da rade, da uzdržavaju tu istu djecu koja će čim odrastu otići negdje. To nije sociološka priča. To je najintimnije što sam ja uspio da napišem, a to je moja djeca na moru. Teraju me da im pričam priče u pauzama i skinem i ja sa plaže. Ajde kući, ajmo u hotel. I oni kažu, hoćemo ako ćeš nam pričati priče. Ja nisam baš takav roditelj koji bi sad sjeo pa svojoj djeci pričao Crvenkapiću. Nego, kažem, vas dvoje ste, jači ste, ajde vi meni pričajte. Hoćemo, ali samo da nam daš naslov. Ja vidim, pojavi se odmah veliki problem. Kad bi mi neko dao naslov, ja bi znao napisati roman. Ali kad napišem roman, ne znam kakav je naslov. Ne znam šta da radim, jadan, mučim se teško. I ja to uzmem kao školu, kao nauk, to što meni moja djeca pričaju. Onda sam rekao pričajte mi i oni su pričali. Malo prije sam tu djeci pričao jedno, pošto smo pisali razglednice mami, onda sam rekao, kažem, kako će ona doći? Kako će doći do mame razglednica? Kažem, ubacim u sanduči. Pa dođe poštar, kako? Pa nismo nikad vidjeli poštara da dođe do sandučeta. E onda ja njima odvedem i neka vide i pokaži mi poštara koji odlazi. I on to odnio, pa će on da to stavi u vreću, pa će da stavi na voz, pa će to otići skroz do Sarajeva, tamo gdje je mama. E sad oni znaju i kažem, poštar je jako važan, jeste. Hajde vidimo, kažem, ko je to poštar? A to je poštar je jedan čika koji, kome se stalno žuri, on nije gost, nema vremena da se izuva. To je njihova refleksija na tu stvar. Dobro, kažem ja, to je tako, ali šta on ima? Evo ću sad da i navedem, ima torbu, torbi pisma, ima možda cvikere, ko zna. Kaže, sin moj, poštar ima dva uha. Jedno mu služi za olovku, a drugo da čuje kad mu kažemo hvala. A ja sjećam, naš poštar je gluv, malo bio postavljeno ovako stalno, kao dobar dan, komšinice, tako neki stari koji je gluv. To on vidio i to mu je najvažnije kod poštara. Rekli ste na ovom susretu da škola deci treba da pruži uspomene, odnosno da se u školu ide između ostalog i zato da bismo imali uspomene i da treba decu naučiti da je jedna od najlepših knjiga spomenara, da ih to malo ko uči. Kakve su vaše uspomene na to školovanje, kakve su uspomene na detinjstvo? Ma bojim se pričati o tebi, jer kvari mlade, šajte. Nisam ja bio srećan sa školom, jer je bio rat. E onda imali smo divnu učiteljicu, prelijepo je mirisala. I to je meni ostalo samo taj miris. Ja uopšte ne znam šta je ona predavala, kako nas je učila. Ali znam
da je imala prsten, jedan veliki prsten, to je ovako nešto što niko nije imao osim nje. I onda je ona dođe do mene i pita me nešto. A meni smiješno, čudno, tužno, ja bi odmah plakao, zašto me pita kad ona to zna? To mi je osnovno pravilo bilo, zašto učitelji ispituju đake kad oni to znaju? Znaju bolje od mene. Onda ona kad vidi da ja neću da pričam, ona me udari tim prstenom u glavu. To je meni najveće zadovoljstvo bilo. Nisam ja nikakav mazohist nikad bio, a to je prekrasno bilo jer znam da će ona sada otići i da on neće me više ništa pitati. Ne, to kraj. Tako sam rešio biti. Tako da mene ništa moja učiteljica Ana nije pitala zato što je znala da ću se ja zaplakati, a ona ne voli da ja plačem. To mi je osnovna uspomena iz škole. Ja znam da u školi ima i drugih stvari. Ja sam i završio neke škole, ove zanatske, šegrtske škole. Tu nisam bio loš, ali čim je počnu ispitivati, ja ne znam. Ne znam ništa. Ovamo, stručnjak, strašno. Ja i sad znam oni Mendelejevih elemenata koje smo morali da učimo. Znam kolika je specifična težina nečega i to ja sve znam. I sad, onda ništa nisam znao. A posle je izašao zakon da se može bez srednje škole upisati na fakultet. Ja sam prvi učenik, prvi čovjek koji se upisao bez škole na fakultet. Sa bravarskim zanatom. I tomu sam bio najbolji. Jer sam znao Očenaš i Bogorodicu. To mi je jako važno bilo. Uči staroslovenski. Ne znao objasniti profesor šta traži od nas. Napišu ovako. Iže jesi na nebesi. Nepravilno je to, na nebesima bi trebalo da bude, ali to je sigurno staroslovenski. Ja se sjetim Očenaš. Kaže ona, šta je ovde iže? Kažem ja, koji? Ko je to rekao? Ja rekao, a ja najgori, ja ništa ne znam. Kako vi to znate? Pa kažem, ja znam i dalje. Šta je dalje? Kažem, iže jesi na nebesi da svijati svija ime tvoje da pride carstvo. Ja njima Očenaš. A to je bila doba kad nije bilo Očenaša, jel? I tako sam ja sve znao. Onda dođem na Narodnu književnost i vidim kako Konjaše Kraljeviću Marko. Niti ide, niti će ti doći, niti se nadaj, niti ga pogledaj. Prekrasni stihova ima, ali nije to nauka, to je zabava. Tako ja odlučio. I tako sam malo studirao, onda sam otišao. Nisam mogao da izdržim dalje. Uvek ste spajali lepo i korisno, zabavu i rad. Tako ste radili na televiziji Novi Sad, uglavnom sa decom. Evo, sećam se emisije Šta deca znaju o zavičaju, gde je bilo više dijaloga između vas i dece. Ta je bila forma zastupljena. Šta ste vi naučili od dece, pošto vi ističete uvek da ne uče samo deca od starijih, nego i da odrasli mogu da nauče mnogo od dece. I kako biste definisali da li je pesnik na neki način dete? Odnosno, šta bi bilo zajedničko detetu i pesniku? Ja sam tu emisiju izmislio na Sarajevskoj televiziji. Moj drug Slobodan Terzić mi rekao daj da nađemo neku temu, bi imam utorak slobodan, daj uradi nešto. Ja odim i kažem, ja ću ispitivati djecu, razgovarat ću, a bit će patriotsko. Biće šta djeca znaju o zavičaju. Zavičaj je prva kategorija patriotizma. Odatle polaziš, tu živiš, tu prve riječi čuješ, tu prve ljubavi osjetiš. I on zadovoljan i pusti me da radim. I pomogao mi je mnogo tim što me je pustio da radim, jer sam ja imao 10 dana da snimim tu emisiju. A ja onda odem 5 dana kod Bajagina pripreme, a odem u hotelu, stanujem fino, jedem, sve mi čisto i udobno, kod kuće ne traže od mene Bog zna šta. Važno je da sam živ i zdrav. A ja u hotelu 5 dana pišem i 5 dana dođe ekipa, pa i oni sa mnom, i snimamo emisiju. Ja nisam siguran da je dobro ostati dijete. Znaš, mi smo svi, pitaj djecu, šta će biti kad porasteš? Dakle, on planira već. Njima je stalo da porastu. Samo odrasli hoće da se vrate. Misli na taj način da će produžiti život. Ja nisam, ja ne branim tu teoriju. Mnogi pjesnici to govore. Da su oni tu zato da ostanu što duže dijete, hajkare, da budu djeca su, treba tući, ali eto neću ja da i tuče. Nego odrasli treba da budu odrasli, djeca da budu djeca. To je moja logika. Ali sačuvao sam toliko
deteta u sebi, da razumem djecu zbog onog prstena, zbog onog što me učiteljica kucnula u glavu svaki put, da oni to znaju. I ja nastojim da odrasli to sve znaju. I ja sad nastojim da razumem da ja sve znam, ali da razumijem djecu i njihov način mišljenja. Nikad nisam govorio djeci, hajde djecu da maštamo. Ja gledam na televiziji neki, hajde sad da maštamo, djeca gledaju šta je sad to. Ne? A ja sam i navodio da maštaju, pitao sam, šta je vaša mama? Mama. Ali je li svakom mama? Nije. Šta je ona tati? Supruga. Od čega je nastala riječ supruga? Zašto se tako ružno zove, tako divna žena? A oni, sad stanu. I počnu da lupaju svašta. A lupanje ide u tom pravcu da se jedna djevojčica dosjeti i kaže, to je bila jedna žena koja je radila u supu. Pa onda svakom se rugala. Pa supruga. I naravno da bi to bilo zadovoljstvo to čuti i to pustiti u program. Onda sam mi pitao čega je nastala riječ demokratija. Ja sam aktuelan bio s njima, ja sam bio odrastao. Aktuelan, odrastao. I djeci postavljam pitanja da bi odrasli gledali program. Inače odrasli ne gledaju program za djecu. To je kada je nešto za tebe, neka Maja nosi lutkicu neku ovako i tako. To nije ni slika ni prilika. Ja je pitam od čega je nastala demokratija. Kažu oni, to su neki demoni vladali svijetom. Nisu, sine, nisu demoni, to su dobri ljudi, su vrijedni ljudi. Oni rade svoj posao. Da vidimo šta bi to moglo biti. Pazite, djeco, kažem, svaki slog je važan u toj riječi. Demokratija. Pogledaj koliko toga je imao, hiljade mogućnosti. Jedna mala zna. Ja začudim što zna, ali da vidim što zna. Kaže, imamo. Ima, kažemo. Pa to je bilo u Mostaru. Ona gleda po registarskim tablicama. Jeste, sine, bilo u Mostaru, samo ne zna šta je bilo. Kaže, bila je jedna žena koja je voljela svoga muža, a mužu bilo ime Dejan. A ona mu tepala de, i kaže, jednog dana ona se umokri, pa kaže, demokratija. I kaže, narod čuje i uzme to sebi, kao čuje narod. To je moje maštanje bilo s djecom i to sam sve radio doskora, kad sam otišao u penziju. Pero Zubac mi je pomogao da odem u penziju, tako što mi je naterao me da radim, to da radim, a da on vidi kad mogu u penziju. Ja odem kad 4 godine ja preterao. Mogao sam 4 godine ranije da idem u penziju. Svaki put kad sam gledala intervjue s vama, uvek ste ispričali neku novu anegdotu iz vašeg života, neku novu priču. Tako ste jednom prilikom pričali o tome kako ste uopšte počeli raditi u televiziji Novi Sad na poziv Pere Zubca i kako su vam burek donosili svako jutro misleći da ste vi nov urednik. Sam se to pričao, ja. Čini mi se u nekom jutarnjem programu. Jest, Pero je znao da je meni najbolje tu negdje u blizini njegovoj, a zima bila strašna. A da mu ne bi smetao dok on radi, ovako sobica jedna tamo, je, to je bilo sjajno. Ja dođem kad tamo burek, pa sutra opet burek. Kažem, Pero, šta je ovo? Kaže, pa to je sobica glavnog urednika. Kaže, a mi nemamo glavnog urednika. Nemamo glavnog urednika i oni misle, pošto tebe znaju da si ti došli, da će ti biti glavni urednik. Pa te već podmićuju. Već stiže burek. Stižu bureci. Poznate su vaše pesme koje su obeležile pop i rock muziku Jugoslave 70. i 80. godina. Izvodili su i Zdravko Čolić, Bijelo dugme, To su glavo luda, Šta bi dao da si na mom mjestu, Ima neka tajna veza i mnoge druge. Koliko su te pesme danas prisutne? Jer verujte da mnogi ljudi znaju pesme, a ne znaju možda da ste vi autor. Pa ne znaju ni sad. Neke iznenadim upravo time što oni kažu, a vidi, to tvoje. Da, ali to meni ne smeta. Taj način mišljenja je meni mojim pjesmama produžio život. Jer one su otpjevane u to doba, ja se sjećam tamo negdje 80. godine. U novinama nađem kao Goran Bregović poklanja čitaocima lista novu pjesmu. Koji je Goran Bregović, ja znam da sam mu ja napisao te tekste. Ja odim tamo i kažem šta je ovo. U redakciju uđem. Kažu, nemoj se ljuti, časti, ovaj čovjek nema pojma o tebi, kanon. On vidi Goran pjeva, to je sigurno njegov. E,
tad ja otkrijem da u stvari ja ne treba da se bunim na takve stvari, da se ljutim, jer je to produžetak života pjesme. Jer pomoću mene, ja sam 50 knjiga napisao, a niko ne zna nijednu. Znaju ako se zainteresuju. Ali ko danas čita knjige? Rijetko ko. I onaj ko čita, to su sladokusci do koje ja ne mogu doći zato što oni imaju potrebu da nađu sebi druge pisce. Ali što si je u tom? Što su ove pjesme otišle ispred mene. I sad sam ja na dobitku. Ja sam objavio dvije knjige tih pjesama. Ono što je moje, ogoljen tekst, to je moje, njihova je muzika. A oni sad više to ne znaju ni pjevati. To Dobranko bolje radi. Ne bijelo dugme ne postoje, jeli? Zdravko isto tako ganja nešto drugo. Ganja neke pjesmice, ni sam ne zna šta radi. A nekad sam ja radio za njega s namjerom da mu poboljšam stil. Kad sam mu napisao Glavo luda, opšte poznata pjesma, jedino Lokica Stefanović znala ko je to napisao, jer je ona usto igrala koreografiju. I gdje smo stali? Stali smo kod nove knjige. Kako sam kopao kanal Dunav Tisa Dunav, posjetili smo se na neka... Na ti priča, znaš šta je bilo? Hiljadu... 690. godine krene princ Eugen Savojski sa Kosova i Srbi ne smiju da ostanu sami, nego krenu za vojskom. Vojska vašljiva, ranjena, šugava, nikakva, a mi idemo za njim idemo jer je sigurnije. Znaš, za vojskom je jako lijepo ići jer je iza vojske i tu ostane svašta, može da se prehrani. Možeš da nađeš nešto što ti je korisno. I ja sam tako išao za tom vojskom i zalutam. Zalutam, umjesto da idem u Sant Andreju, ja odem u neku čavur malu. I kako zalutam tamo, šta ćeš? Nemaš više svog vođe, ne znaš kud bi trebalo da ideš. I kako odeš tamo u tu čavur malu, oni nam uzmu. Nisam ja bio sam, bilo još nekoliko nas. Uzmu nam oružje, a dadnu nam oruđe za rad. I mi tamo radimo. Baš nekako u to doba unuk Marije Terezije počne da kopa kanal Dunav, Tisa, Dunav. Ali ne zna on, on je princ, nema pojma o kopanju. Pa najmi nas koji lutamo po ovoj Panonskoj ravnici. Kako nas fino, odmah nam dadne i hrane, dadne nam i kolibe da napravimo sebi i da kopamo i mi počnemo kopati. 250 godina mi tako kopamo, oni nam šalju nam hrane, a nešto i sami ulovimo, što su šumetine bile velike. Pa onda, oni kod ovo počnu nam slati žene. Oni ispužene žene koje su na dvoru u Pešti i Beču bile, pa njima više ne trebaju, pa onda dadnu nama. A on na njima gospodski mirisi. Što je ostalo i od muškaraca, a što je ostalo i ono što su one same sebe. Tako mi živimo srećno. Tu su žene oko nas, tu je rad, lopata. I onda se jedan od naših dosjeti, kako to u blatu, stalno u blatu. I pokaže nam Bibliju u kojoj piše da treći dan Bog odvojio zemlju od vode. I rekao, ovo što je voda, to će biti more, ovo što je zemlja, to će biti kopno. Razdvoji, napravi suvi teren, lako je kopati. A đavo vidi, ne valja. Ako se to Bogu sviđa, znači da će se to svidjeti i nama. I on pomiješa ponovo vodu i zemlju. I tako napravi blato. To je istorija blata koju sam ja otkrio. A blato, đavo što god smisli, on to na nama isprobava. I onda mi u tom blatu kopamo i od bezdana, pa skroz, cilj je bio Bečej, preko Velikog Gradišta, tu dođemo i ne može se dalje, Tisa s onu stranu. Onda pozovu Eiffela. Eiffel napravi prevodnicu. Ono što tamo ima, to je Eiffel napravio. Jer je to bilo doba čelika, Eiffel je bio šef za čelične stvari, napravi prevodnicu.
brane naprave kako treba i može se dalje. I onda mi dalje do Banatske Palanke, ima i Valanska Palanka, mi to ne znamo, sve mislimo Bačka Palanka. Kad sam pravio emisiju, pitao sam djecu od čega je nastala riječ Palanka. On kaže, je bila ovdje neka skela pa se prelazilo, pa neka Anka naišla pa pala. I pala Anka i eto ti Palanka. E, nije to ta Palanka, nego ona tamo daleko kod Đerdapa skoro, tu gdje kanal Dunav, Tisa Dunav, ponovo ide u Dunav, je li kanal, a ovamo već idu bele lađe, ide gospoda se vozi, a mi ne znamo gdje ćemo, onda nam sindikat organizuje da odemo u Sent Andreju. 300 godina je prošlo, mi dođemo u Sent Andreju, nema ni jednog Srbina, tamo nema više Srba. I mi koji smo zalutali i radili, mi imamo kanal, a oni nemaju ništa. Džaba su išli prije nas i potrošili blago. Eto. I sada vaši stihovi. To su stihovi, to je knjiga u stihovima, to nije ovakva lijepa priča. Neki neće vidjeti tu priču, ali to je to. Možemo li za kraj razgovora još da čujemo nekoliko stihova od vas? Vaših stihova po vašem izboru? Moji stihova, šta bi. Uvijek je teško to da se čovjek odluči. Imam ja mnogo lijepih pjesama, ali ne znam, ako brzi početak, ne znam odakle da počne. A znam. Evo, onaj ko ne zna, neka otkrije još jednu moju pjesmu. Šta bi dao da si na mom mjestu, da te mrze, a da ti se dive? Šta bi dao za veliku gestu mjesto svoga, da tvoj život žive? Šta bi dao da možeš ovako dići ruku, a puk da te slijedi? Da li bi ti u svom srcu plako kao što se moje srce ledi? Budi srećan što si preko puta i što nas strašna provalija dijeli, jer ovo je mojih 5 minuta, a pred vama stoji život cijeli. Šta bi dao da si na mom mjestu? Da te mrze, a da ti se dive. Šta bi dao za veliku gestu, mjesto svoga, da tvoj život žive? Šta bi dao?